Zombie Apocalypse. I pozdrav svima, evo je nova epizoda Sky Warsa. Znači, do sad smo snimili samo jednu epizodu, krenuli tek specijal. Šta ovaj hoće premaš? Krenuli smo specijal. Op. Kakav specijal? Krenuli smo serijal. Tako da, evo nastavljamo. Tek druga epizoda, znači snimit ćemo... Op. Snimit ćemo 40-50 epizoda u ovom mečeva, kako da vam objasnim. Zajevam se, snimit ćemo 1, 2, 3 komada borbe, runde, kako vam kažem. Op, ova mapa je dojasna, da smo mi dobili još odlične stvari. Pa... Nije loše, evi ga. Nećemo začarat sekiru. Samo što sam mal bot u ovome, pa da ja pokupim ova dva, ovo je jedan. Ovo tri. Ajoj, bota. Ovako, ovako. Strele gore. Daj ovo odmah da polupamo dok možemo. Ajde, brže, ko da bacaš na mjesec, a ne na pod. Ja bih već izlupao, ne on. Znaš što onda uradim? Ovo da sjebem i onda kad... Ako nas neko vije, onda... Ouuu! Ne! Ako nas neko vije, da onda on... Odlično, uzeli smo Iron Match. Dobar početak i fale nam još one farmerke, što bi se reklo. Ne znam kako se kaže. E, to nam fali bre. I strele. Imamo svega do jaja. Zamisli da ja upadnem u ovu moju zamku. Ali bila fora. Znači da stavimo ovo. Ovo nam ne treba. Ajde da stavimo ovo. Taj crafting table. Nije crafting, enchanting table. Table. Bem ga ja. Kako se izgovara? Izlomiš jezik dok ga ne izgovoriš. Odbacivanje jedan do jaja. Znači ovu partiju 100% pobeđujem. Gle sad, samo ako nas neko ne sruši. Ja sam namjestio ovo, ne znam kako, ovo sam namjestio uglavnom. E ovo, to izgleda udaljeno. Ali izgleda, svi kažu... Opa bajo, di ćeš? Jo, izgleda i on ima odbacivanje. Yeah, ubili smo jednoga. Ali igra znači pros. Znači, vidi koliko srca imamo. Da, jedna nešto ove regeneracije, pi boce, znači pi sve živ. Bacaj ovu bocu. Pi ovu. Znači sad će pojesti sve što ima. Tako je bre, regeneriši se. O, sad šta bi mogli ovdje da uzmemo? Ja bi ga, ja nisam pro, ne kažem da sam pro. Valjda će vam biti zanimljivo. Da vidim ko oni ovako, brate. Ne vidim gdje, ne mogu ga tući. E sad, počešeš oko. Znači, ovako. Sad idemo dalje. Gle kad bacim na ono tačno. A sam. Jebote, daj nešto da jedemo. Ćemo umreti. Nemoj da me neko napadne. Ovo su izgleda. Ćemo lavu, nećemo lavu. Pokupili. Daj ovdje malo da jedemo. Treba nam. Vidi, imamo geple, to. Daj di ono meso. Nisam, aj evo ga, meso nam treba, daj prvo meso da jedem. I oni koriste ovaj fishing rod, kako se već kaže. Op, pecaljku, nešto odbacuju, ja to nemam pojma, ja sam bot u tome. Evo, najeli smo se, sam da vidimo gdje je ovaj jedan lik. Jel tamo? Nije. Idemo ga naći. Imamo tri jabuke, što ne pojeli jednu sada? Aha, jedno ga. Što vam misli, da će on nas lišti i pobeđi, vidi kakav se. Vidi kao se, o. Kao se ono ovaj... Gle se, gle šta je pro. Bang! Au, kid! Ne, pa ne! Odlično. Sad pojedem jednu jabuku. Gle sad. Opa! A smo sjebali lika. Sad mu pokinem ovu. Mi crkava. Pobedili smo bre. Ali volim kad ovako pobedim na neki smešan način. Znači, ajde idemo opet.
A u ovu mapu baš ne volim, ali proći, aj pobedit ćemo još koju, nije problem. Što bi se rekao, volim istrolovati. Opa, nije loše, samo što se neko odmah porta kod one kućice i onda oni to brzo tamo vama. Ja ne mogu igrat brzo, vidite kako igram, jedva se krećem. Dok ja ovo sve podesim meni... Ajde, tvrk, jebem ti metal. Opa, ima i ovdje dobrih stvari, ne može da idu neja kad ima je. Znači ovo kad stavimo, daj kapicu onu, kako nemamo kapicu. Da imamo kapicu bili bi tri put jači. sad šta vi kažete, ja vid onih, šta oni rade. Alo sine, ona već da me gađa. Šta on misli da ja to ne znam? Bang. Glesad, idemo tamo. Do jaja. Sad ja ovo polupam. Imamo 4 gepl. E, pa ono. Otprilike, vidi ovdje 2 česta. Ovu pobeđujem. Evo je kapica. Evo sad smo 3 put jači. Evo vidi onog, sad kad bi ja onog mogo. Šta bi mogo? Gledaj. Bang. Opa, sam ga pogodio. Haos. Čekaj da polupam još jednu. Nemoj da nam neko bane sa leđa. Vid ga. Ala, sjebo lik. Ajde. Opa. Jedi brzo gepl. Ali igra s tekst decu je. A ovdje neko nešto baca. Ovo će biti gato. A izgleda onaj. Padni. Ne sad tamo izaći. Padni. Ja vidim imamo i ovdje, mi ovdje imamo viška stvari, ajde ja to izbacujem sve. Jer nama to realno ne treba. Evo jedino što možemo zameniti ovu, a smo sad opravili haos. To nama ništa ne treba, imamo i ovu. Ove strele sam da stanem gore, pa da ova možemo iskoristiti. I lavu volim nekog onako da... Vid lika! Ajde! Nije valjda da smo pobedili. Još jednu. Ajmo dalje. Znači, nema ništa, igramo jednu zaredu. Tri ćemo odigrat, ne znam koliko će biti klip. Znaš koliko volim Valkori? I ovu pobeđujem. Ako ne pobedimo, jebi. Ajde, brate. Brzo. Evo, vidio sam, ja sam već probao, sve bolje igram. Joj, pa daj neki mač, brate, zašto? Dali drveni, pa dobro niste dali... zemljani mač, od zemlje. Ja sam ga sad odvalio. Jebote metal. Ja sad... Pa to kralju, nećeš ti... A, pa ti si naš... Gle sad, da ćemo ga sjebat. Još zajedno, a? E, ne još zajedno. A, smo ga sjebat. Jebi ga, brate, izvini, ali morao sam. Bio sam prinuđen s njima. Znam sad da padnemo, pa ja se rani tako padnemo. A možda bolj da... Aj, probat ćemo. Bing! Yeah! Kaki sam ja pro. Nisam ni znao da sam ovdje pro. Tako je, sekira. Ovo nam treba. Pa ima i ovdje nešto, jebiga, nije loše. Šta ćemo još uzeti? Daj mesa.
Kako nema bureka, ne? E, čini mi se da će nas... Pa kako me pucaš? Ovaj lik zna dobro igrati. Imam neki osjećaj. Ali... Ne može on protiv nas. Sad kad ja nešto smislim. Pink. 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 Pa sam pametan. Alo, sinovi, ovi kidaju, ovi će nas pobediti. Kako su krenuli. I trojica ih je tamo. Au, au, au. E, jebem ti držav. Da li da odigram još jedno? Aj, nećemo. To je bilo do, dosta je. Desetak minuta. Koliko će biti klip? 10 minuta. Dosta je. Znači, ako vam se vidi, svidi ovaj serijal, lajkujte klip. Komentarišite klip. Subajte se, šerujte. Znači, napravite haos sa klipom. Pa ćemo snimati još. Tako da, to bi bilo to za ovu epizodu. Pozdrav svima, vidimo se u sljedećem klipu.